Zdravo svima i dobrodošli još jednom moj video, dobrodošli na moj kanal, ja sam Anđela. Danas pričamo o jednoj temi koja je za mene nekako sada veoma bliska, sa temom u kojoj ja smatram da sam kompetentna da pričam i tema o kojoj sam želela popričati s vama. Dugo nisam sela ovako i pričala sa vama, ali reših da to bude baš danas. Pričat ćemo o tome kada neko ode, pričat ćemo o tome kako je to kada mislite da je tu kraj i želela sam da malo popričamo o svemu tome. Ja sam osoba koja se lako veže za ljude, nekada i prelako, a nekada sam u fazonu da me ta osoba ne interesuje. Ali onog momenta kada se ja vežem ili bilo ko veže za nekoga, zna da bude teško odvojiti se te osobe. Proživeh to, pa želim da podelim sa vama. Verujem da svako od vas ima neku osobu koju ono kao žali, ne zato što joj se ne daj Bože nešto desilo, već zato što više nije u vašem društvu, niste sa njim u vezi, niste više prijatelji, jednostavno izgubili ste osobu u vašem društvenom životu. Takvi momenti znaju za mnogi ljudi da budu jako teški, a mnogi ljudi te momente lako prežale. Ja sam od onih koja izuzetno teško prežali te momente, međutim onog momenta kada prežalim tu je kraj. Pa želim da pričam o nama takvima. Kada vam neko takav vodi života, mora da se neke stvari razgraniče. Ako ne znate da razgraničite i da vidite razlog i mogućnost koja postoji da se ta stvar reši ili potpuno završi, nikada nećete izaći iz tog lavirinta. Tada su misli u tom lavirintu zašto je otišao, zašto je otišla, gde je otišla, zbog čega, šta sam učinila, šta će biti dalje, kako ću ja dalje, imam navike sa njim, navikla sam da se čujemo, da se viđamo, da idemo negde zajedno, da ludujemo. I u pubertetu, kada to su neki izuzetno teški momenti, ali kada prođu godine, shvatite da ti ljudi su u nekom vašem delu života imali smisla, ali sada nemaju. Ja sam prva ta koja izuzetno žali za nekim stvarima, ljudima kada odu, ali vremenom shvatim da je sve imalo razlog. Oni ljudi zapravo koji žele da vam se vrate, a oni će vam se vratiti, pa makar to bilo i posle nekoliko godina, ali u tom datom momentu nisu imali više svrhu u vašem životu. Ili ste uvijek bili sa njima u nekoj svađi, ili su se dešavale mnoge loše stvari, ili jednostavno nije išlo. Bilo to veza, bilo to prijateljstvo, jednostavno nije išlo. I ja do skoro nisam mogla to da shvatim. Do skoro je meni to bilo nepojmljivo. I ja to jednostavno nisam želela zapravo da prihvatim. Prihvatanjem gubitka te osobe, vi zapravo vama čistite misli, izlazite iz lavirinta i naučite da neki ljudi su imali u tom momentu svrhu i više neće je imati. I treba ih pustiti. Jednostavno, možda ni oni više nisu bili srećni da se druže, da budu u vezi sa vama. Možda jednostavno ne vide razlog više tog druženja sa vama. Bilo je to da su se družili iz koristi, bilo da su se družili jednostavno jer ste im prijeli, više ne prijate, jednostavno otišli su. I smatram da je to skroz okej. Jednostavno, ne treba nikoga siliti. Kao je, isto je tako i kad uđete u vezu. Bolje je nekada i sporazumno izaći iz ljubavne veze, nego ostati i biti u vezi koja više nema smisla.
Doskoro ja sam imala jedan veliki problem koji se zvao prihvatanje da jedne osobe nema. Zapravo nije bila jedna osoba, bilo je mnogo ljudi oko mene koje sam od početka 2019. do evo sada 2020. marta, jel te, izbacili iz svog života, otišli su iz mog života. Niko od njih nije više prijao ni meni, ni ja njima. I jednostavno ne treba forsirati ni sebe, ni tu drugu osobu. Jednostavno, za mnoge osobe meni trebalo mnogo vremena da prihvatim. Toliko vremena da sam ja u jednom momentu želela sve da učinim, samo da ih vratim. Ali onda shvatim da te osobe više, da ta osoba i ja više ne bi imali tu istu komunikaciju, to isto druženje, taj isti vibe. Nekako bi bili stegnuti, jedni i drugi, znali bi šta je bilo iza nas. One osobe, oni pravi prijatelji, će uvek sesti s vama, popričati, vidjeti u čemu je problem, rešiti taj problem i neće se vraćati više na taj problem. Oni koji smatraju da je lakše otići iz života, samo ih pustite. Za ovo je meni trebalo mnogo vremena. Ja sam do pre 2 godine imala veliki problem da ljude pustim iz svog života. Do pre par nedelja. Smatram i verujem da svako od nas ima dovoljan broj ljudi iza sebe. Bilo da je to 2, 3, 4, jedna osoba, ali ona je sasvim dovoljna u našem životu. Treba više osoba da bude biće. Ja sam, ispričat ću vam tu priču, leto 2019. odnosno prošle godine, bila jako stegnuta. Nisam izlazila, nisam se družila sa ljudima. Imala sam jednu drugaricu kod koje sam išla redovno i ja sam s tom mojom najboljom drugaricom kao prijatelj. Mi smo otišle i u Vince prošle godine, to ste videli vlog. Znači, sa njom sam jednostavno imala odnos koji i dan danas neću menjati ni za jedan drugi. Znači, to je odnos koji je zlata vredan. Imali smo nazve momente kada smo se svađali, kada smo rešavale probleme i momente kada jednostavno nismo mogle jedna bez druge. I često ja, kao na primjer danas, sinoć sam rekla, znaš Rado, ja sutra cijeli dan nisam online. Dakle, sutra ću cijeli dan snimati, raditi, nemoj da me zoveš, tu sam, dobro sam, ako ti nešto treba, zovi me ovako na običan telefon, znači ne uključujem internet. Sve razumem. I onda se dogodi to, Rada i ja smo bili tip koji ne izlazi. Dakle, nas dve smo oni tip koji volimo da odemo na koncert, volimo da odemo na piće, ali ne da izlazimo po klubovima, da trošimo novac na tako te stvari. Više smo bili oni tip, kućni tip i to je to. Mi smo bukvalno Novu godinu čekale u kući pijući balon vode i gledajući filmove i jele smo kokice. Dakle, takav smo tip bile. I onda poznam preko moje sadašnje kume, jedan od mojih najboljih drugarica s kojim sam odrasla, društvo koje voli da izlazi, koje voli da jednom sedimo, pijemo piće, onda odjednom odemo i vozimo se do drugog grada. Jednostavno, volili smo da ljurimo, jednostavno, Požarevac je mali, nemate mnogo mesta za izlazak, ali jednostavno može da se ode. I u tim momentima ja širim svoj krug ljudi, ja širim svoj krug drugova, drugarica i upoznajte neke nove. Onda vremenom shvatite da neki ljudi vama više ne prijaju. Jednostavno ti ljudi su u tim momentima bili tu, jer jednostavno želeli ste da izlazite. Oni su bili iste energije kao vi, voljeli su da izlaze. Niste se upoznavali ništa bliže. Kada krenete da se upoznate s nekim ljudima, mnogo bliže, i kada tim ljudima vaše mane smetaju, kada im smeta, ne znam, to što jednostavno nekad brzo planete, ja sam osoba koja se brzo posvađa i brzo se odljuti, ali nekim ljudima jednostavno to smeta. I vi tu ništa ne možete učiniti. Znači, tu je kraj. Smeta im, tu je kraj, priča se završava. Ne treba sebe menjati da bi drugima odgovarali. Pustite ih da odu i vidjet ćete koliko će vama biti lakše. Jednostavno, ja sam od avgusta do danas mnoge ljude
izbacili svog života. Ne da ne pričam sa njima i ne daj Bože da se nešto dogodilo, nego jednostavno udaljili smo se. Ne zato što sam ja loša, zato što je on loš. Jednostavno, energije se ne poklapaju, karakteri se ne poklapaju i tu se priča završava. I ne treba ulaziti dalje u dublju priču. Kada shvatite to, kad vidite koliko ljudi će tek tada cirkulisati kroz vaš život, bit će vam mnogo lakše. Biće vam mnogo bolje i vidjet ćete koliko ćete od tih ljudi naučiti. Od svih tih ljudi ja sam naučila mnogo toga. Kako sa nekima znati da pričaš, kako prepoznati taj karakter, kako vidjeti kako se taj ponaša, da li će se on tako ponašati prema vama kao i prema drugima. Sve ima svoje. Jednostavno, svaka osoba je vaša škola i svako ko prođe kroz vaš život na taj način, od njega ćete nešto novo naučiti i kasnije znati da spoznate takav karakter i takav tip ljudi. I jednostavno, ja sam ove godine izgubila po meni izuzetno bitnu osobu. Jednostavno, otišla je ta osoba iz mog života i bilo mi je jako teško. 2,5 mjeseca sam se ja mučila sama sa sobom da ja shvatim da ta osoba više nema svrhu u mom životu. Onog momenta kada sam ja shvatila da stvarno ta osoba više neće imati svrhu u mom životu, ja sam to pustila i to je otišlo. Divne su to uspomene, divna sećanja, dosta naučila od te osobe, dosta sam stekla neke druge ljude pored njega ili njega god. I jednostavno tako treba razmišljati za svaku osobu. Izuzetno je teško. Meni bi nikad teže ne bi bilo kad bi izgubila moju kumu ili kad bi izgubila Radu. To su dve osobe koje su meni najuži prijatelji. Nekome kome najviše verujem. Naravno, pored moje Adrijane, koja je kilometrima daleko i sa kojim se čujem svakoga dana, sa kojim imam jedan posao, dakle imamo naš sajt, radimo. Jednostavno, to je prijatelj koga poznajem 2 godine. I sad kad pogledam ovako, imam Adrijanu koju poznajem od 2018. otprilike, koju poznajem eto 2 godine, s kojoj sam izuzetno bliska, mnoge moje tajne zna. Za svaki moj problem ona je bila tu. Poznajem Radu od 2014. to je 6 godina, sa kojom sam nerazdvojena i njena porodica je moja porodica, a moja porodica je njena porodica. Dakle, mi smo kao najrođenije sestre. Imam moju kumu, moju Vanju, koju poznajem od 2., 3., 4. godine. Dakle, živimo ovdje 3 kuće, jedna od druge. I postale smo kume. Dakle, to su 3 osobe koje su, kad pogledate vremenski period koliko se poznajem sa njima, to je izuzetno mali vremenski period. A jako sam bliska sa njima. Iskreno ću vam reći, ja sam osoba koja mnogo veruje ljudima i koja veruje da svaka osoba je dobra. A zapravo i jeste. Nego nekome je ta osobina dobra, nekome nije. I tu se priča završava. Zato, kad upoznajete ljude, vidjet ćete koliko ćete naučiti dobro, koliko lošeg od njih, koliko ćete njihovih osobina pokupiti, koliko ćete osobina shvatiti da li trebaju ili ne. Svaka osoba u životu je lekcija i treba pustiti osobu da ode iz vašeg života. I na taj način će vam mnogo biti lakše da neke stvari u životu rešite, da neke stvari u životu prebolite i nastavite dalje. I zato nemojte žaliti za vremenima koje su prošle, jer onda na taj način gubite nešto što može biti u budućnosti. Onog momenta kada sam ja leto shvatila da ja imam novo društvo i da ja jednostavno treba sada da uživam, tog momenta su počele stvari da se dešavaju. Zato pustite da sve ide svojim tokom i nemojte se opterećivati. Jer ćete onda najlakše i najlepše uživati u životu i bit će vam nešto najlepše ćete proživeti kada se opustite i pustite da ljudi ulaze u vaš život, ali naravno kontrolišete to da ne bude preveliko poverenje čim ste upoznali nekoga. Tako da, ljudi moji, nadam se da sam vam pomogla, da ćete uspjeti da kroz moju priču, kroz moju školu shvatite da svi mi imamo ljude koje puštamo i koje teže, da ih lako puštamo u život, a teško puštamo iz života. I to je kod svakog tako. Zato se opustite i uživajte i neka vam ovo bude moja škola, vaša škola, da shvatite da svi imamo ulogu u nečijem životu i da tu ulogu možemo da izgubimo
ako se energije više ne poklapaju. Tako da, ja se nadam da sam vam pomogla koliko toliko. Ja vas ljubim puno i mi se vidimo za koji dan sa novim videom. Ćao!